Ja želim sve da vas pozdravim. Drago mi je što smo ponovo zajedno. Evo, bio je jedan period kada nismo imali priliku da se vidimo, ali sad smo ponovo na jednoj seriji koja je za mene izuzetno inspirativna. Verujem da će pomoći i vama. Radi se o jednoj biblijskoj drami. Biblija je podeljena na sedam velikih događaja i mi pokušavamo da razumemo Bibliju kao jednu sliku kroz tih 7 događaja i šta se zapravo u Bibliji desilo i šta Bog pokušava da nam poruči kroz zapise koji se u Bibliji nalaze. Od tih 7 velikih događaja mi ćemo u ovoj seriji obraditi 4 i to su ova 4 događaja koja ćemo obraditi za ova 4 predavanja. Večeras ćemo govoriti o događaju o stvaranju, šta se zapravo desilo prilikom stvaranja, kako je Bog zamislio da funkcioniše svet, zašto je čoveka stvorio na ovom svetu i šta je bila suština stvaranja, a to je naravno suština i našeg života. Sutra ćemo govoriti o tome kako je čovek pao, da to nije ostalo tako kako je Bog sve to zamislio, nego je čovek odlučio da će živeti autonomno, nezavisno od Boga i to je prouzrokovalo jedan veliki problem do današnjeg dana, a to je problem smrti. Zatim, sledeće, 3. predavanje će govoriti kako je Bog, kada se navrši vreme, poslao svog Sina Isusa Hrista, da reši problem koji se pojavio u tom drugom događaju kada je čovek odlučio da živi nezavisno od Boga. Tako da u 3. predavanju ćemo govoriti o rođenju Isusa Hrista, zašto u to vreme i šta je to značilo i kako je Bog opet zakoračio prema nama, ukazavši nam nadu, želeći da reši problem u kome smo se našli. I 4. i poslednje predavanje će biti predavanje o životu i smrti Isusa Hrista, šta je to Hristos uradio u toku svog života i koliko je ta smrt značila za ljudski rod i čovečanstvo. Tako da ja vas pozivam da večeras krenemo ovaj prvi događaj, da probamo da razumemo zašto je Bog stvorio svet i čoveka na njemu. I ovde na slici možete videti jedan fragment iz Sikstinske kapele koju je oslikao Michelangelo i ovo je događaj kako je on zamislio u svojoj glavi da je Bog stvarao prvog čoveka. I ova slika je u javnosti poznata kao dodir i na ovoj slici možemo videti baš taj trenutak kada Bog daje iskru života ljudskom rodu. I vidite u ovoj slici da je Adam potpuno nezainteresovan, potpuno ravnodušan i da očekuje taj dodir, tu iskru da bi bio živ. Hajde večeras da vidimo kako je to ne samo Michelangelo zamislio, nego kako je to Bog zaista uradio, a Mojsije je zapisao na prvim stranicama Svetog pisma. Ali pre nego što uđemo u sam tekst, želim da vam postavim jedno pitanje koje je za mene važno i koje nas uvodi u to zašto je zapravo Biblija važna za naše živote danas. A to je pitanje kako znate da to što znate je istina. Mi smo vrlo često spremni da se borimo za određene ideje, misleći da su one istinite. I ne samo da se borimo, nego spremni smo da uđemo u svađu i da koristimo sve moguće argumente, ne bi li opravdali to svoje mišljenje kao istinito. Ali da li ste se nekada zapitali kako vi zaista znate da to što propagirate, to što govorite o životu, o nekim drugim stvarima je zaista istina? Šta je izvor tog našeg saznanja? Da li izvore nalazimo na internetu, na društvenim mrežama, na YouTube-u, slušamo razne govornike, čitamo razne knjige, pratimo neke filozofe, državnike, youtubere i mislimo ili prihvatamo da sve to što oni kažu je apsolutno i bespogovorno istina. E sad, o tome šta je istina i kako dolazimo do istine, postoji čitava nauka i ta nauka se zove epistemologija. I do sada, kroz istoriju ljudskog roda, ljudi su dolazili do istine kroz 3 izvora ili na 3 različita načina. Prvi način kako su ljudi dolazili do istine je logika ili razum. I čini mi se da je prvi koji je govorio da izvor saznanja je razum je bio Platon. I u filozofiji važi sledeći princip.
ukoliko hoćete da saznate kakva je istina, morate se duboko zamisliti. I kada bi vam ja večeras postavio pitanje kakva je razlika između psa i čoveka, šta biste mi odgovorili? I verovatno neko od vas bi se duboko zamislio, pa bi onda rekao, pa eto, čovjek razmišlja, a pas ne razmišlja. Čovjek priča, a pas laje. I to je velika razlika. I da je Platon večeras sa nama, on bi rekao, pa kako si došao na tu ideju? A mi bi rekli, pa ne znam, zamislio sam se. Prosto sam malo u glavi napravio neko preslaganje i vrlo brzo sam zaključio da razlika između psa i čoveka je to što pas laje, a čovek govori. I Platon bi rekao, bravo, vidiš kako možeš da saznaš istinu. Samo duboko treba da se zamisliš. I to što si je rekao je vrlo logičan odgovor. I to me je obradovalo. Znači, mnoge stvari u svemiru možemo razumeti i saznati tako što ćemo se duboko zamisliti na osnovu našeg razuma. Međutim, kasnije dolazi jedan drugi filozof i predstavlja jedan drugi izvor saznanja i u potrazi za istinom, i to je bio John Locke, koji je govorio ovako, pa ne možemo mi baš razumom sve shvatiti. Nekada je važno i da neke stvari iskusimo. I kaže, razumom da, određene stvari, ali iskustvom i još više. I onda zamislite sada da idu deka i unuk prugom prema Negotinu. I sada kaže unuk dedi, deda, dok idemo ovom prugom, čini mi se da ćemo doći na nebo. A pita deda unuka, a zašto misliš tako? Pa tamo negde na horizontu, zar ne vidiš i ti, deko? Pruga se spaja sa nebom. A deka ga gleda i nasmeje se i kaže, ma ne, sine moj, pa ja sam 1000 puta išao tom prugom za Negotino i nisam stigao na nebo, nego u Negotinu. To što vidiš tamo u daljini, ti se čini da je istina, ali može da te prevari. Ali moje iskustvo govori da to nije tačno. I mi vidimo kroz taj događaj da zapravo iskustvo može neke stvari koje nam se čine da su istinite, da pokaže da i nisu takve, nego da su drugačije. Tako da neke stvari možemo da naučimo iz iskustva. Ali opet, kada govorimo o iskustvu kao o izvoru saznanja, moramo da kažemo da je i ono ograničeno. Ne možemo sve stvari na ovom svetu razumeti samo iskustvom. I zato i Platon i John Locke su u pravu. Neke stvari razumemo razumom, neke stvari razumemo iskustvom. Tako i razum i iskustvo su dobri izvori saznanja kako stvari možemo znati da su istinite. I konačno, hrišćani bi rekli, jedan od izvora saznanja ili kako da znamo šta je istina, jeste i otkrivenje Božije. I vrlo često kada govorimo o tome, hrišćani znaju da citiraju tekst iz 5. Mojsijeve iz 29. poglavlja, 29. stih, koji je jako važan stih, koji studenti teologije moraju ponoć da znaju, koji nam zapravo i govori o tome da je Bog onaj koji jedini zna istinu. I kaže ovaj stih da te tajne ovoga sveta i svemira i istine se nalaze u njegovoj ruci, pripadaju njemu, našem Bogu. I da je Bog spreman da nam otkrije tu istinu. I da je naša uloga na ovom svetu, kroz iskustvo i kroz razum, da otkrivamo tu istinu koju nam Bog daje. I stih kaže, ima tajni koje pripadaju samo Gospodu, našem Bogu, ali ono što je otkriveno, ono što je Bog otkrio, pripada nama i našoj deci doveka da proučavamo, da razmišljamo o tome i da otkrivamo. I tu važi jedan važan princip koji kaže ovako, šta nije otkriveno, to čovek ne može da zna. Apsolutnu istinu i apsolutno znanje o svemiru i o čoveku i o ovom svetu drži Bog. I Bog otkriva. A mi smo ti koji treba da tragamo za tim otkrivenjem, da razumom i iskustvom saznajemo. I sada kada bi postavili pitanje, možda je suviše banalno, jeste, a šta je najvažnije od ova 3 izvora? Da li razum, da li iskustvo ili otkrivenje Božje? I verovatno, pošto se nalazimo u hrišćanskoj zajednici,
Vi kao verujući bi rekli, pa otkrivenje Božje je najvažnije. Međutim, moramo priznati da svaki od ovih izvora otvara pogled na određeni deo realnosti. Samo što je stvarnost i realnost mnogo šira i nadilazi te izvore o kojima smo govorili. I zato mi ne možemo sve obuhvatiti razumom i zato razum nije jedini, ali je itekako važan i zato ne možemo samo argumente iz razuma koristiti, nego reći i argumenti iz iskustva su važni, a isto tako i argumenti iz Svetog pisma. Tako da razum i iskustva su korisna sredstva, ali kao izvori saznanja oni nisu dovoljni. Svemir i istina prevazilaze i razum i iskustvo. I zato je Biblija važna. Sad, kada Talmud objašnjava neke stvari, šta mi možemo znati, a šta ne možemo znati na ovom svetu, postoji jedan citat iz Talmuda koji kaže da mi ne vidimo svet takav kakav jeste, nego ga vidimo onakav kakvi smo mi. Kao da govori da svako od nas ima svoj svet. Kao da mi, kao ljudi, pojedinci, jedinke u ovom svemiru, imamo neke filtere koji nam zamagljuju tu pravu realnost, tu pravu istinu. Koji bi to filteri bili? Filteri mogu biti kultura. I mi se razlikujemo, jer ja sam Slovak, vi ste Makedonci, neko je Srbin, treći je Bugar, četvrti je, ne znam ni ja, Grk. I svako, zbog korena naroda i kulture koji pripada, on ima pogled na svet. I ta kultura vrlo često zna da učini da mi ne vidimo istinu onakvu kakvu jeste, nego ta kultura oboji tu istinu i samim tim je iskrivi. Naravno, drugi filter je obrazovanje. Neko je školovaniji, neko je manje školovan. Neko je pismen, neko je nepismen. Neko je pročitao određene stvari, drugi nije pročitao određene stvari. Neko je čuo negde, išao po svetu, neko nije išao po svetu i nije imao priliku da čuje. I svako na osnovu tog obrazovanja koje je stekao, gleda na svet. I vrlo često i to obrazovanje zna da iskrivi. Nekada i vrlo obrazovani ljudi ne vide realnost onakvu kakva ona jeste. Pa onda starosna dob. Neko je stariji, neko je mlađi. I vrlo često stariji ljudi kažu mlađima, jao, ti si mlad i naivan. Čuli ste to? I šta to znači? To znači da što je tvoja kosa seđa, ti si mudriji. Zašto? Jer si mnoge stvari video, o mnogim stvarima si promislio, a ne samo da si promislio, mnoge stvari si iskusio i ti sada otprilike pretpostavljaš šta bi moglo da se desi ako se krene ovim putem ili onim putem. I to ti daje prednost u odnosu na mlađe ljude koji tek stasavaju i treba da prođu tim putem. Tako da starosna dob nam pomaže da neke stvari vidimo, a opet neke stvari nam sakriva. Tako da starosna dob je također jedan filter koji iskrivljuje realnost. Zatim vaspitanje. Neko je vaspitan na ovaj način, a neko je nevaspitan. Nema nikakve vrednosti, nema nikakve orijentacione tačke. I njegov pogled na svet i tvoj pogled na svet se apsolutno razlikuju. I to su, mogli bi da kažemo, naočare, filteri na tim naočarima koji iskrivljuju realnost. Kultura, obrazovanje, starosna dob, vaspitanje i mnoge druge stvari. I zato je Biblija važna. Jer Biblija je knjiga koja zapravo čisti te naočare. Koja nam govori o nekim principima koji su iznad kulture, iznad obrazovanja, iznad vaspitanja, iznad starosne dobi. I zato Bibliju treba da proučavamo i čitamo i da otvaramo ako želimo da saznamo šta je istina i kako ovaj svet funkcioniše, zašto ga je Bog tako stvorio i šta je od njega očekivao i kako ga je pustio u rad i gde se mi zapravo sada nalazimo i zbog čega se nalazimo u takvom stanju. I zato mi želimo da otvorimo Sveto pismo i želimo sada da razgrnemo tu prašinu koja je pala na naše naočare zbog kulture, obrazovanja, vaspitanja i starosne dobi koje imamo i da vidimo kakva je zaista istina. U knjizi Marka Finlija Nada za teška vremena
na 50. strani Finley kaže ovako, šta je zapravo svrha Svetog pisma? On kaže, Biblija sadrži istoriju, ali nije prvenstveno istorijska knjiga. Biblija govori o nauci, ali nije naučni udžbenik. Biblija pruža uvid u ljudski ali nije rasprava o psihologiji. Iako Božja reč dotiče različite discipline, ona je pre svega otkrivenje Božje volje. To kaže Finley. Ako zaronimo u Sveto pismo, mi ćemo naravno vidjeti istoriju, mi ćemo vidjeti nauku, mi ćemo razmišljati o ljudskom razmišljanju, ali pre svega otkrivamo principe Božjeg delovanja, principe Božje volje, kako je Bog sve to zamislio. Ona nam otkriva večnu istinu koja je važna za čovečanstvo. I biblijski odgovori na 3 životna pitanja su jako važna. I svi se suočavamo sa ova 3 pitanja, kaže Finley. I ako želimo odgovore na ta 3 pitanja, to nalazimo u Bibliji. Koja su to 3 pitanja? Zašto smo ovde? Odakle smo došli? I prema čemu idemo? Šta nam donosi budućnost? I kada odgovorimo Svetim pismom na ova 3 važna pitanja, ona nam pružaju nadu i ohrabrenje. Hajde sada da uđemo u Sveto pismo, da vidimo kako je Bog stvarao, da objasnimo zašto je Bog stvorio ovaj svet na takav način. Sad, pre nego što uđemo u Sveto pismo, moramo isto tako da kažemo da je jako važno kakvo ćemo pitanje postaviti. Kada otvorimo Sveto pismo i prve stranice Biblije, kada počnemo da čitamo, moramo da imamo cilj. Zašto to čitamo? Šta želimo da saznamo? I vrlo često se dešava da postavljamo 2 vrste pitanja. Pitanje zašto i pitanje kako. I kada postavljate pitanje zašto, morate znati da to pitanje je strano u našoj kulturi. A rekli smo da kultura u kojoj mi živimo je pod snažnim uticajem grčke kulture i saznanja, ili kako se dolazi do saznanja, onako kako su Grci mislili. I oni su uvek postavljali pitanje kako se stvari dešavaju. Dok oni koji su autori Svetog pisma, pisci Biblije, koje Bog nadahnuo da zapišu, dolaze iz jedne sasvim druge kulture. Iz kulture semitskih naroda. I oni su uvek odgovarali na pitanje svrhe, a to je pitanje zašto se to desilo. I sad vi vidite da mi se nalazimo na području koje zbog kulture ne može na pravi način razumeti biblijsko otkrivenje. Zašto? Jer vaspitanje, obrazovanje, kultura je pod snažnim uticajem grčke kulture koja uvek traži odgovor na pitanje kako. I mi sad kada otvorimo Sveto pismo, mi prvo što želimo da saznamo je kako je Bog stvarao svet. A ono što u Svetom pismu najčešće pročitamo je odgovor na pitanje zašto je Bog stvarao svet. I ono što moramo da znamo, da bi danas imali koristi od Svetog pisma, jeste kada, kome, kako i zbog čega je Biblija napisana. To su osnovne stvari. Kome, kada, kako, u kom periodu i onda pitanje, a zašto je tako napisana? Moramo biti svesni da u njoj nećemo naći odgovor na svako naše pitanje, jer pisci Biblije nisu imali ista pitanja kao što smo mi imali. I ne odgovaraju na pitanja koja nas muče danas, nego su odgovarali na pitanja koja su njih tada mučila. I dok proučavamo Bibliju, moramo uvek imati na umu koje pitanje postavljamo, šta rešavamo, jer od toga zavisi odgovor koji dobijamo. Tako da, hajde da postavimo to ključno pitanje večeras. Zašto je Mojsije napisao izveštaj o stvaranju na prvim stranicama Svetog pisma? Zašto? Zašto to nije rekao negde na sredini ili negde na kraju ili uopšte mogo je to da preskoči? Ne, njemu je bilo jako važno da izveštaj ili događaj stvaranja zapiše na prvim stranicama Svetog pisma. I šta nam zapravo Mojsije govori kroz taj izveštaj o stvaranju sveta? Ono što takođe moramo da kažemo, da mi vrlo često u izveštaju o stvaranju sveta tražimo odgovore na pitanja koje Mojsije nikada nije postavio i pokušavamo da izvučemo od neke činjenice koje nije spomenuo
I kreacionisti kada žele da opravdaju da je Bog stvorio svet, oni u izveštaju o stvaranju nalaze naučne činjenice koji dokazuju da su živeli dinosaurusi, da je ne znam ni ja šta i tako dalje i tako dalje. Međutim, izveštaj o stvaranju nije naučni spis koji treba da dokazuje kreacionizam. Mojsije nikada nije postavio takva pitanja. I pogledajte, prvi stih šta kaže. U prvom stihu je jedan uvod u čitavu priču, u čitavu Bibliju, koji kaže: u početku Bog je stvorio nebo i zemlju. U početku, kada je sve počinjalo, kaže Mojsije, postojao je neko ko se zove Bog. I taj Bog je odlučio da se angažuje, da nešto učini, da nešto uradi. I zato je u početku taj Bog počeo da stvara. I to je bio Bog, kaže Mojsije u ovom prvom stihu, koji je stvorio nebo i zemlju. I taj prvi stih nam zapravo razotkriva jedan osnovni princip biblijskog pogleda na svet. A Biblija može da se tumači i pogledom na svet. I mi zapravo sad vidimo kakav je pogled Biblije na ovaj svet. U prvom stihu Svetog pisma Biblija nam govori da u svemiru postoji Bog i postoje stvorenja koja nisu Bog. Postoji Bog koji je tu uvek bio i koji u jednom trenutku odlučio da se angažuje i da stvori, i postoje stvorena bića koje je taj Bog stvorio. Bog nisu stvorenja, stvorenja nisu Bog. I ovog principa se moramo strogo pridržavati, koji učimo iz ovoga prvoga stiha. Kada god počnemo da zanemarujemo da postoji ogromna razlika između stvoritelja i stvorenih bića, mi upadamo u ogromne probleme. Ovaj stih, prvi, u početku stvori Bog nebo i zemlju, nam govori da između Boga i čoveka kao stvorenog bića postoji ogroman ponor, koji čovek kao stvoreno biće nije u stanju da ga savlada. I zbog toga nismo u stanju ni da ga shvatimo, ni da ga razumemo. I ono što jedino mi kao stvorena bića možemo razumeti, jeste ono što nam Bog otkrije. Jer kao da postoji neka druga stvarnost, mimo stvarnosti stvorenih bića. I tu stvarnost otkriva sam Bog. Tako da, kroz ovaj stih učimo još nešto, da Biblija Boga ne dokazuje. Iako mi vrlo često pokušavamo nekim ljudima, ako smo hrišćani i verujući, da dokažemo da Bog postoji i upinjemo se od svih snaga, ne bi li dokazali da je Bog živi i da on postoji. Nema potrebe za tim. Knjiga koja govori o Bogu ga uopšte ne dokazuje. Ona ga podrazumeva. I ona kaže da je taj Bog oduvek bio tu i na početku svega je bio tu i u jednom trenutku on je odlučio da će se angažovati, da će stvarati. I taj princip ogromne razlike ili ponora između stvoritelja i stvorenih bića iznedruje jednu ključnu istinu, a to je princip zavisnosti. Stvoritelj ne zavisi od stvorenih bića, a stvorena bića, vi i ja, zavisimo od stvoritelja. Stvoritelj može da živi bez nas jer je bio period kada je stvoritelj živeo sam, a stvorena bića nisu postojala i ona ne mogu da žive bez svog stvoritelja. Princip zavisnosti. Ako hoćeš da živiš pravi život, moraš da budeš u odnosu sa Bogom. Jer izvor tvog života nije dobra hrana, nije san, nego Bog. Tvoj stvoritelj, koji te stvara i koji te održava u životu. I zato je taj Bog veliki i moćni, koga ne možemo razumeti, koji je u drugoj realnosti odlučio da stvori stvoreno biće, stvorena bića, da stvori zemlju i čoveka na njoj i da mu drži i održava život. I ovde dolazimo do prvog osnovnog principa da u svemiru postoje Bog i postoje stvorenja. Bog nije stvorenje, a stvorenja nisu Bog. Sad pitanje, zašto je Bog stvorio svet? Prva 3 stiha u Svetom pismu glase ovako. Prva Mojsijeva 1 od 1 do 3. U početku stvori Bog nebo i zemlju, a zemlja beše bez obličja i pusta. I beše tama nad bezdanom.
I Duh Božji se dizao nad vodama i onda je rekao Bog, neka bude svetlost i pojavila se svetlost. Znači, rekli smo da u ova 3 stiha nam se Bog predstavlja. Mojsije kao da želi da predstavi ko je Bog. I kada vidimo ovde, ja sam namjerno obeležio crvenim, da u početku stvori Bog sa svojim duhom i sa svojom rečju čitav svet u kome se nalazimo. A reč kojom je Bog stvarao je identifikovana u Evanđelju po Jovanu u 1. poglavlju, prva 3 stiha pa i 14. gde je zapisano, u početku beše reč i reč beše u Boga. I Bog je bio ta reč i ona beše u početku u Boga i sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo. I ta reč, kaže 14. stih, je postalo telo i uselilo se u nas, puno blagodati i istine. I vide smo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnog od Oca. I mi sada zaključujemo da reč kojom je Bog stvarao je niko drugi nego Isus Hristos. I to i u Kološanima apostol Pavle u 1. poglavlju 15. do 17. stiha i potvrđuje, kao što je obličje Boga što se ne vidi, koji je obličje Boga što se ne vidi, koji je rođen pre svake stvari, jer kroz njega bi stvoreno sve što je na nebu i što je na zemlji, što se vidi i što se ne vidi, bili prestoli ili gospodarstva ili poglavarstva ili vlasti, sve je kroz njega i za njega stvoreno. I on je Hristos pre svega i sve je u njemu. I odmah tu, na prvoj stranici Biblije, u prva 3 stiha, mi saznajemo drugu osnovnu istinu. A to je da najdublje utemeljena realnost od koje je sve nastalo je Bog. I sve u svemiru duguje svoje postojanje Bogu. A osnova te realnosti, te najdublje realnosti koja se zove Bog, jesu odnosi. Jer Bog postoji kao Otac, Sin i Sveti Duh. I mi vidimo da se Bog predstavlja kao Bog koji živi u odnosu. Bog postoji i otkriva nam se u odnosima. Kao Otac, Sin i Sveti Duh. I to je odnos jedinstva koja je jedna celina. I taj drugi osnovni princip koji vidimo u ova 3 stiha jeste sve u svemiru duguje svoje postojanje Bogu, a osnova stvaranja su odnosi. Sve što postoji duguje svoje postojanje Bogu, a Bog je stvarao iz odnosa kao Otac, Sin i Sveti Duh. E sad, vidite ovu sliku iza mene. Imate gore Boga kao Oca, Sina i Svetog Duha, tako kažu prva 3 stiha u Svetom pismu, koji se angažovao. I Otac iz tog jedinstva stvara. I pogledajte sad, interesantno kako Bog stvara. I ova prva 3 stiha, zapravo prvi stih, nam postavlja jednu scenu gde će se odigrati događaj stvaranja. I ta scena koju je Bog postavio, on kaže, i stvori Bog nebo i zemlju. I zemlja je bila bez obličja i bila je pusta. I to je scena na kojoj će se pojaviti Otac, Sin i Sveti Duh i koji će delovati i stvoriti svet u kome se mi nalazimo. Kako će to raditi? Oni će to raditi tako što će prvo ta bezoblična zemlja dobiti oblik, i to imamo zapisano kroz prva 3 dana, gde se prvi dan stvara svetlo, zemlja je bila u mraku, drugi dan se stvaraju vode nad svodom i vode pod svodom, pojavljuje se atmosfera. U 3. danu se dole na zemlji koja je bila okupana vodom, bila je voda gore i atmosfera pa voda dole, i ta voda dole se zapravo sabira na jednom mestu i pojavljuje se suva zemlja i pojavljuje se more, i tako ta bezobličnost, taj bezoblični prostor dobija svoje konture, svoje oblike, počinje da liči na nešto, a onda 4. i 5. dan Bog popunjava
taj uobličeni prostor sa stanovnicima. I mi vidimo od prvog do trećeg dana jednu progresiju, kako Bog postepeno, progresivno, vaja taj prostor i taj prostor postaje funkcionalan i lep. I onda stanovnici dolaze, četvrtog dana dolaze stanovnici koje treba da se nastane u prvi dan. Tek četvrtog dana Bog stvara dva svetla, sunce i mesec iz zvezde. Sunce će vladati danju, a mesec će vladati noću. I mi vidimo tu prvi put da Bog predaje svoju vladavinu, jer i on je bio svetlo prvog dana i sada četvrtog dana predaje to svoje vladanje nad svetlošću suncu i mesecu. I kaže, od četvrtog dana vi ćete biti zaduženi za sunce, za svetlo i za mrak. Sad namjerno ne koristi sunce i mesec, nego kaže svetlo veliko ili lampa velika i lampa mala. Ima razlog zašto je to rekao, zato što nije hteo da spomene ni sunce ni mesec, jer u neznabožačkim religijama sunce i mesec su bili bogovi. I tako Mojsije degradira te bogove rekavši Bog koji je izvan čitavog onog univerzuma i koji oduvek postoji je stvorio i sunce i mesec, ali ne da im imena, nego ih degradira, kaže svetlo veliko, lampu veliku i lampu malu. Drugim rečima, oni nisu bogovi, oni su samo oni koji služe Bogu zato što im je Bog dao ovlasti nad danom i nad noću. Drugi dan, taj uobličen drugi dan, vode nad i vode pod dobijaju svoje stanovnike, a to su ribe i ptice. I šesti dan onda imamo gmizavce i razne životinje i na kraju se stvara čovek da bi bili stanovnici tog trećeg dana suve zemlje i more. I opet vidimo jedan progres. Četvrti dan svetla dobijaju vlast, šta treba da rade. Peti dan ribe i ptice dobijaju blagoslov da se plode i da množe i da vrve po vodi i po vazduhu, da to bude njihovo prostranstvo, njihovo carstvo. I na kraju se jurisdikcija potpuno predaje čoveku u šestom danu gde ih Bog blagosilja i kaže im vi ćete se rađati i množiti i vi ćete upravljati, vama dajem tu vlast da upravljate nad svim ovim stvorenim što sam stvorio, da u njemu živite, da uživate to i da vodite kao dobri pristavi Božji stvorevinu koju sam napravio. I opet vidimo jednu progresiju koja nastavlja od prvog do trećeg, pa onda od četvrtog do šestog dana. Fantastično. I sad postavlja se pitanje, kad smo došli do tog šestog dana, a zašto je Bog stvorio čoveka? I koja je uloga čoveka u ovom svetu? Sad ovde što moramo primetiti u ovim stihovima, koji ću sad pročitati, 26. i 27. stih, kaže ovako. Potom reče Bog, da načinimo čoveka po svom obličju, kao što smo mi, koji će biti gospodar od riba morskih i od ptica nebeskih, i od stoke i od cele zemlje, i od svih životinja što se miču po zemlji. I stvori Bog čoveka po obličju svojemu, stvori ga. Po obličju Božjemu, stvori ga, muško i žensko, stvori ih. I moramo primetiti da u ovim stihovima se smenjuje jednina i množina. Kada je Bog kao zajedništvo jedan u trojici i tri u jednom stvorio po svome obličju čoveka. Stvorio ga je kao zajedništvo, muško i žensko stvori ih. I sada on koji je jedno, a pojavljuje se u tri, stvara čoveka koji će biti jedno, a pojavit će se u dva. I njih dvoje će postati jedno. I mi zaključujemo iz ovog 26. i 27. stiha da je Bog čoveka stvorio u množini. Po obličju svom stvori ga, kao što su oni. Muža i žena stvori ih, da i oni budu množina. I tako će dvoje, kaže u drugom poglavlju, 24. stih 1. Mojsijeve, i tako će to dvoje postati jedno. I sad postavlja se pitanje, a ko je taj treći stanovnik njihove zajednice? Ako je njih troje stvaralo čoveka, muško i žensko, da budu jedno, to je dvojina. Ko je treći? Treći stanovnik njihove zajednice je hteo da bude Bog. I tako dolazimo do zaključka da stvaranje po Božjem obličju znači da smo sposobni da uspostavimo odnos sa Bogom. Da smo stvoreni zapravo za odnose.
Pazite, zašto je Bog stvorio čoveka takvog kakvog ga je stvorio, različitog i drugačijeg od svih drugih bića na planeti? Stvorio ga je za odnose. Za odnos sa sobom. Bog stvara čoveka takvog da bi čovek mogao da uđe u odnos sa njime. Čovek je sposoban kao biće da uspostavi odnos sa Bogom, ali je sposoban da uspostavi odnos i sa drugim bićem koje je njemu ravno. I zato ih stvara dvoje, muško i žensko. I mi vidimo da je suština ljudskog bića u odnosima. Čovek je ne samo telesno biće, fizičko, već i socijalno, jer ima druga koji će mu biti nasuprot, s kojim će ući u zajednicu, ali i duhovno, jer će moći da uđe u zajednicu sa Bogom. I tako vidimo da je suština ljudskog bića zapravo u odnosu. U odnosu sa sobom, u odnosu sa drugima i u odnosu sa Bogom. Fantastično. Osnova stvaranja su odnosi. I sada Bog, ta realnost apsolutna, iz odnosa stvara svet, a na kraju i biće, vrhunsko biće, iz odnosa za odnose, koje će biti slika onoga kako, slika te suštine Božije. I zato ja uvek zadrhtim kada pročitam ovaj stih iz Evanđelja po Jovanu, iz 14. poglavlja, i nikad nisam bio ravnodušan kad sam pročitao ovaj stih, pa ni večeras, koji kaže: idem da vam pripravim mesto. Kaže Hristos, u jednom trenutku odlazi sa ove zemlje, okupio je učenike i kaže: dragi moji, idem da vam pripravim mesto. I kada odem i kada vam pripremim mesto, ja vas neću zaboraviti, ja ću se opet vratiti. I kada se vratim, iz jednog jedinog razloga ću se vratiti. Da vas uzmem k sebi. Da i vi budete tamo gde sam ja. Znate šta nam kazuje ovaj stih? Ovaj stih nam kazuje koliko je čovek kao biće vredno za svog stvoritelja. I zato ja zastrahtim. Gde kaže da nebo nije nebo ako tamo nisi ti. Bog je stvorio takvo biće gde je uložio suštinu svoju u njega i zato ne može da zamisli da bude sam. On hoće biće s kojim će ulaziti u odnos, s kojim će ulaziti u zajednicu, kome će nešto govoriti, a to biće, taj čovek, ti i ja, će to razumeti i odgovarat će njemu. Biće drugačije od svih drugih bića koje će moći da uđe u komunikaciju i u zajednicu sa Bogom. Zato što smo stvoreni za odnose i to je zapravo bio smisao i svrha zapisa stvaranja na prvim stranicama Svetog pisma. Čovek je stvoren da živi u odnosima. I to treba da naučimo. Da Bog koji živi u odnosima stvara biće koje će takođe živeti u odnosu sa njime. Osnovni princip broj 3 koji izvlačimo jeste: Bog postoji u odnosima i stvara biće koje će takođe postojati u odnosima. Između Boga i čoveka će se pojaviti uzajamni odnos. Zašto je Bog stvorio čoveka? Stvorio ga je zbog odnosa. Bog i čovek će imati uzajamni odnos. Bog prema čoveku i čovek prema njemu. Međutim, u drugom poglavlju prve knjige Mojsijeve čitamo sledeće reči. Jer Gospod reče: nije dobro da je čovek sam. I sada vidimo da je Bog napravio jedan propust. U stvari ne bih rekao da je Bog napravio propust, nego da je namerno ovo uradio. Da naznači koliko je važno. I pogledajte šta je uradio. I reče Gospod Bog: nije dobro da je čovek sam. Ja hoću da mu stvorim čoveka koji će mu biti ravan. Jer Gospod Bog stvorio od zemlje sve zveri poljske i sve ptice nebeske i dovede ga Adamu da vidi kako će koju nazvati. Pa kako Adam nazove koju životinju, onako da joj bude ime. I Adam je dao ime svakom živinčetu i svakoj ptici nebeskoj i svakoj zveri poljskoj. Ali na kraju tog dana Adam je bio tužan, zato što, kaže izveštaj, ali nije se našao drug koji će biti njemu ravan.
Nije bilo ni jedno stvoreno biće s kojim bi Adam mogao da uđe u odnos. Svi su bili niži od njega. I zato je Adam bio tužan. I zato Bog kaže, pošto si stvoren za odnose, a ne možeš da imaš odnose sa životinjama, kvalitetne odnose, ja ću ti stvoriti biće koje će biti ravno tebi. I sjećam se jednom prilikom dok sam živio u Bačkoj Palanci, a moj brat u Novom Sadu, ja sam tad bio oženjen, a moj brat nije bio oženjen. I tada on dolazi u goste kod mene u Bačku Palanku i sedimo u foteljama i razgovaramo. I sjećam se kad mi je rekao, slušaj brate, ja moram da kupim mačku. Ja pitam, pa šta će ti mačka? Mi nikad životinje nismo kući imali. I kaže on, ne mogu više da budem sam. Kaže, znaš ti je to kad dođeš kući, a niko ti se ne obraduje. Kaže, ubija me to. I moram da imam neku životinju. Kada dođem kući, da me vidi i da mi se obraduje. E sada, mnogi ljudi imaju kućne ljubimce. Mnogi ljudi imaju životinje jer čekaju da im se neko obraduje. Ali čitajući ove stihove, mi vidimo da to nije dovoljno. Možeš ti da imaš kućne ljubimce, ali nikada nećeš imati tako kvalitetan odnos kao što možeš da imaš sa bićem koje je tebi ravno. Zašto? Jer si stvoren da živiš u kvalitetnom odnosu. I tako, Bog stvara čoveka, da bi čovek mogao da ima odnos sa njime, ali takođe, Bog stvara čoveka koji će mu biti ravan, stvara mu Evu, u trenutku kada je Adam osetio da mu je potreban neko na njegovom nivou, da mu to baš nedostaje, i onda mu stvara jedno takvog biće, jer ima sposobnost da uđe u odnos sa tim drugim bićem koje je njemu ravno, a to drugo biće može da odgovori njemu na istoj razini. I to je osnova lika Božijeg u nama. Mi imamo sposobnost da ulazimo ne samo u vertikalni odnos sa Bogom, već u odnos sa drugim bićem. Možda nas taj vertikalni odnos nadvišuje, ali ovaj horizontalni odnos je na našem nivou. Imamo nekog s kojim možemo da planiramo, razgovaramo, živimo, razumemo se i hodamo zajedno ovim životom. A onda zajedno ulazimo u taj vertikalni odnos sa našim nebeskim Ocem. Osnovni princip broj 4. Bog nije stvorio ljude zato što je bio tužan, kao što kažu neke kosmogonije, neznabožačkih naroda. Svaka neznabožačka religija ima svoj izveštaj o stvaranju sveta. Negde se kaže da je Bog stvorio ljude jer je bio tužan, negde se kaže da je Bog stvorio ljude jer mu je bilo dosadno, negde kažu zato što je Bog stvorio čoveka jer nije želeo da radi neke poslove, onda je čovek bio kao rob da radi poslove za njega koje on nije voleo da obavlja. Biblijski izveštaj o stvaranju sveta, biblijski događaj o stvaranju sveta govori da je Bog stvorio muško i žensko, da odslikavaju njegovu suštinu, da žive u večnoj zajednici sa Ocem, Sinom i Svetim Duhom i jedni sa drugima. Jedino biblijski izveštaj o stvaranju sveta podiže čoveka i daje mu dostojanstvo. Svi drugi izveštaji o stvaranju sveta, neznabožački, degradiraju čoveka. I ne pridaju mu takvu važnost. Jedino biblijski izveštaj kaže da je za Boga čovek kao biće važno. I da će Bog učiniti sve da jednog dana vi i ja budemo tamo sa njime. Tako da, smisao i svrha čoveka je, evo kako to kažu neki autori, da je čovek svojim rođenjem doneo na svet određene sklonosti, darove, predispozicije, koje tek životom u zajednici mora da razvije uopšte ljudske osobine ili dispozicije. I koliko god čovek bio poseban, stvarna individua, on ima potrebu za drugim da bi pronašao sebe. Čovjek upoznaje sebe kroz odnos sa drugim čovekom, koji mu je ravan na istom nivou, ali svoje unutrašnje biće može da spozna samo kada se posmatra u odnosu na stvoritelja. Onda vidimo taj vertikalni odnos. Da uđe u zajednicu sa onim koji ga nadvišuje. Kao stvoreno biće, on ulazi u zajednicu sa stvoriteljem, koji je iz druge realnosti, i tada upoznaje svoju unutrašnjost. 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 I tada upoznaje svoju u
Ja sam ja, ali ipak nisam sebi dovoljan. I ako hoću da postanem pustinja, ako neću da postanem pustinja, kaže Šušnjić, ja ću se otvoriti drugome. Tako da, za kvalitetan razvoj nas kao ličnosti bi trebalo da imamo i kvalitetne odnose. Sa drugim bićem koje je nama ravno, ali i sa svojim stvoriteljem da bi upoznali sebe. I zato i Šušnjić kaže, čovjek se zapravo 2 puta rađa. Jednom se rađa kao telesno, fizičko, prirodno biće, a drugi put kao kulturno biće. Čovjek ima 2 rođendana. Da bi bio čovjek, čovekom ili ljudsko biće, mora da zadovolji pre svega svoje fizičke potrebe, ali zatim i duhovne. Telesno da bi bio živ, a duhovno da bi bio zdrav. Telesno da bi živeo, a duhovno da bi bio zdrav. Tako da, vraćamo se sad na izveštaj o stvaranju, gde smo gledali dinamiku stvaranja, plan kako je Bog stvarao, i ako vidite ove žute strelice, onda vidimo da taj progres od 1. dana do 3. i od 4. do 6. vodi prema nečemu. I fali još 1 dan, jer je Bog svet stvarao ne za 6 dana, nego za 7 dana. I kao da u ovoj priči koju smo sada predstavili, fali taj 7. dan. I tog 7. dana Bog stvara jednu katedralu u vremenu, kao što se izrazio Abraham Heschel. Zašto? Zato što 7. dan je odvojio ne samo za odmor, kao što mi danas govorimo. 7. dan je period odmora. Ako je 7. dan samo period odmora, onda je svrha 7. dana šta? Da lenstvujemo, da spavamo. Evo sad ništa nećemo raditi i svi ćemo se ispružiti u naše krevete i dobro nam je. Jer zato Bog stvorio 7. dan. Ne. Bog je stvorio 7. dan za zajedništvo. Zato što On, Bog, kao Otac, Sin i Sveti Duh, jedinstvo množine, stvara nešto 7. dana gde će se takođe pojaviti zajedništvo, jedinstvo množine. Gde će čovek biti u zajednici sa Bogom. Njih 2 i dobit će 3. stanovnika svakog 7. dana. I zato Heschel kaže, Bog stvara jednu katedralu u vremenu, nešto što niko ne može uzeti i ne može srušiti. Ona je sazidana od vremena i svakih 7 dana ona se pojavljuje. Gde god bio na planeti Zemlji, ti možeš da uđeš u tu katedralu vremena. I tada, ulaskom u tu katedralu vremena, 7. dana, ti postaješ čovek na pravi način kako je Bog zamislio. Zbog toga što je smisao stvaranja da mi ljudi stupimo u odnos sa Bogom. Ako smo bili stvoreni po Božjem obličju, to znači da smo u stanju da stupimo i u vertikalni odnos sa nekim koji nas nadvišuje u odnos sa Bogom. On nas je stvorio sa sposobnošću da imamo sa njim odnos. To da imamo sposobnost da ulazimo u transcendentni odnos je za mene nešto fantastično. Iz tog odnosa ja zapravo upoznajem sebe i postajem čovek. I bez toga, ako ne ulazim u 7. dan u zajedništvo sa Bogom, ja ostajem na 6. danu kao i druge životinje. Gmizavci i razne životinje. Čovek ne treba da živi u 6. danu, nego da živi u 7. danu. I sad se postavlja pitanje, ne samo zašto je Bog stvorio 7. dan, nego zašto je stvorio čoveka 6. dana. Zašto ga nije stvorio 1. dana. Jer bilo bi vrlo jednostavno i vrlo logično, što bi Platon rekao, da se zamislimo i da kažemo, pa logičnije je da je Bog stvorio čoveka 1. dana. Jer da ga je stvorio 1. dana, svaki dan bi mu mogao dati određenu lekciju. Jer ga je svakako na kraju 6. dana ugurisao da bude vladar tvorevine koju je on uradio. Ali on to nije uradio. Stvorio ga je 6. dana, želeći da mu da jednu važnu lekciju. Znate koja je to lekcija? To je sledeća lekcija. Adame, ništa od toga što vidiš oko sebe, ništa od sve ove lepote koju sam ja stvorio, a lepota je bila edemska. Ništa od te lepote, ništa od toga te neće učiniti srećnim. Svoju sreću
nećeš naći u materijalnim stvarima. Ti si stvoren za odnose. I sreća je u odnosu sa drugima i sa mnom. I zato želim da uđeš u taj 7. dan. Da te naučim. Da najvažnija stvar za tvoj život jeste da ja budem na prvom mjestu u tvom životu. I kada ja budem na prvom mjestu u tvom životu, sve ostalo će dobiti svoje mjesto. I zamislite sad prvi zalazak sunca. U savršenom svetu, predivna priroda. Sve je Bog divno uradio. Petak je i vi ste oduševljeni. I dolazi Bog i predlaže: Adame, da li bi želeo da proživimo tvoj prvi dan zajedno? 7. dan. Tvoj prvi dan kao čoveka. I želeo bi da budeš srećan. A jedini način kako to možeš da dosegneš, kaže mu Bog, jeste da živiš u zajednici sa mnom. I zato, Adame, ja te savjetujem, stavi mene na prvo mjesto u svom životu. Ne samo da ga savjetuje. Adame, ili čoveče, ja te učim, stavi mene na prvo mjesto u svom životu. Onda će sve drugo dobiti svoj smisao. I tako je počela prva subota. Vrhunac stvaranja. Ljudi u zajednici sa Bogom i jedni sa drugima. Divno! Kako je Bog lepo zamislio ovaj svet. Ali, nažalost, to nije ostalo tako kako je Bog zamislio. Nešto je taj Božji plan pokvarilo. O tome ćemo razgovarati sutra. Hvala vam večeras što ste bili pažljivi i vidimo se sutra na istom mjestu.